Oni su joj zabili nož u leđa. Anjali Ahmić navela bivše prijatelje kao najneiskrenije osobe. Oni mijenjaju boje. U toku je glasanje za najneiskreniju osobu u Eliti 8, reč je dobila Anjali Ahmić, te je tako navela svoje bivše prijatelje. Prvo mesto je Slađa. Ona nije iskrena zbog Kadri, ali nije iskrena ni prema meni bila, izmišljala je mnoge stvari. Druga osoba je Uroš Stanić, treća je Đole Kralj. Prva osoba je Jelena Ilić, vidim da ona funkcioniše odlično sa svojim bivšim i budućim partnerima. Druga je Ivan, on je jako ljigav. Treća osoba je naravno Uroš Rajačić, koji se miješa u tuđe brakove, rekla je Milina Gačavenda. Aca nije iskren prema Keti, ako želi da bude iskren u budućnosti, mora da napravi barijeru između njega i Ivana. Druga najneiskrenija osoba po meni je Alex. Ostavila nam je prostora da razmišljamo, da li joj se Ivan sviđa. Ja mislim da se ona tebi ne sviđa i da je odvratan kao svima nama. Tako da si ti tu ispala najneiskrenija, rekao je Gastoz, ali ga je Luka prekinuo. Čim ja sedim sa njom znači da je ona ispala najpametnija, toliko ću reći, rekao je Luka. Treća najneiskrenija osoba je Jelena Marinković, rekla je da će jednog dana učesnika diskvalifikovati i izbaciti ga. Ali to nije uradila, po meni to nije ispalo iskreno, dodao je Gastoz.